nestajem, bdijem, postajem glas i vreme. Izjednačio si nas sa sobom, sa prazninom svojom svete, sa kusom svojom večnošću. Gledaj nas, nagledaj se sebe. Još jedan finalista naše četvrte emisije, Dušan Kaličanin. Ćao, Dušane. Ćao, Silvija. Ti i ja se nismo baš najbolje dogovorili. U kratkim si rukavima, a ja u džemperima. Pa kako se ti osjećaš ovde kod mene u studiju? Pa super, ja sam daltonista za vreme, da to tako kažem. Nemam te razlike da li je toplo ili hladno, tako da je meni super u majici. Danas sam već počela da praktikujem, pa moram i tebe da pitam. Da li ti je lakše na pozornici ili kada ovako sediš neobavezno ćaskaš sa mnom? Kad ćaskam sa tobom. Zato što se ja poprilično lomim po sceni, imam uvijek tako neke akrobacije. Ako se sećaš moje prve emisije, ja sam slomio onu šipku za limbo dance. Tako da ipak je ovde, ja mislim, i vama praktičnije. Meni sigurno jeste. Reci mi, ima li treme na pozornici? Pa, možda je tada bilo. Ja sam sa 15 godina došao u kviz i možda je tada bilo, sad ne. Kažeš sa 15 godina, pa jel mogu da te zamolim da nam ispričaš kako si se tada osjećao, a kako sve to doživljavaš danas? Pa skroz drugačije, ali sad se ne bi možda ni prijavio za kviz, jer je, tad sam drugačije sve to gledao. To je tada bila neka zabava i tu nije bilo, kako da kažem, neke meni, ne koristi, ali učenja. To je samo jedno iskustvo, jedna super zabava, igra i tu su prijatelji, što je i najbolje, i bezbroj ličnosti. Mislim, od poznatih, nepoznatih super prijatelja i kolega uopšte iz kviza. A što se tiče sad ovog ugla, ne bi se prijavio možda iz razloga što mislim da meni fali škola glume. Da nemam ja sam polagao prijemni ispit na akademiji, mislim da mi... Da, sam pokušavao si na akademiji, jel tako? Da, i ove godine sam baš bio u užem izboru i onda sam shvatio da meni fali ta škola glumi i da onda ja posle tih 4-5 dana rada na fakultetu sa tim profesorima vidim koliko je lakše kada imate ljude koji vam kažu kako se sve to radi kad prođete neku školu. Kad niste, pogotovo ja sa 15 godina na sceni i onda krenete da kao nešto radite i mislite da znate. To je totalno pogrešno. Zato mislim da meni fali. Možda neko osjeća da može, ja ne. I zato mislim da se zato ne bi prijavio. Inače, mislim da je generalna proba super stvar i da je dala veliku šansu mnogim ljudima, pa i meni. I pretpostavljam da ti je dala adekvatnu pomoć. Da, svakako neke stvari sam shvatio, neke stvari video. Jedno veliko iskustvo i super iskustvo. Možda da nisam bio u generalnoj probi, sad ne bi ovako gledao na sve to. Možda ne bi ni išao na prijemni ispit i ne bi zavolao glumu, možda ne bi video. Znači, to je bio jedan korak plus nešto napred. Svakako mi je pomoglo i ne kajem se. Zbog toga samo kažem da sad drugačije gledam na to. Prosto se prošle 4 godine, sad imam 18 sad. To je 19, pardon, krijem godine, šalim se. I drugačije se gleda. Ja sam ipak bio stvarno mlad sa 15 godina i bilo mi je malo čudno. Ali eto, ponovo si u generalnoj probi i koja su tvoje sadašnje očekivanja? Da, ponovo sam zato što je ovo specijal, pa je prosto ne bi bilo lepo da se mi nismo pojavili, jer je opet su to neke uspomene. Mi smo se stvarno super proveli, ja moram da kažem, pošto sam ja bio u prvom serijalu i sam početak generalne probe, mi smo i gostovali i družili smo se, bili smo u Šapcu, baš kod Đorđa Damjanovića koji isto učestvuje i gostovali smo, super smo se družili i to je ono najlepše što smo mi dobili iz generalne probe. Tako da ta zabava, to druženje, ja to pamtim i zbog toga sam sada opet ovde. A inače očekujem ulogu u seriji. Mada opet kažem, ja mislim da možda preterujem, ali prosto ta akademija ostavila veliki utisak. Prosto vidim koliko to znači i koliko je dobro proći neku školu pre bavljenja, pošto mnogi ljudi su se prijavljivali i misle da je lako, ali nije. Prosto sad kažu, kao vi u prvom serijalu i niste znali zadatke, a sada kao znaju kako ste vi to radili, nije ni njima lako, ni nama nije bilo lako, prosto to je mnogo drugačije kad ste na sceni i kad je... Ja se iskreno nadam da ćeš ti uspjeti. Hvala ti, Dušan. Ja se nadam, hvala i tebi. Sve to ponovite. I dešavalo se u nekim mestima da sam bio igrao to veče odmah, znači u januaru,
2001. po 2 predstave, što je bilo strašno. I ljudi su želeli isto to da čuju i onda sam ja to menjao, neke stvari izbacio, neke dopunjao, krenuo da čitam, krenuo malo time studioznije da se bavim, ali makoliko da je dobro i da funkcioniše, naravno napravio sam premijeru u svom pozorištu i evo 4 godine već igram, sad igram na maloj sceni u pozorištu na Terazijama, zato što se naša scena renovira. Publika